I zato naša reč mora da bude takva da svakog umiri, da svakom ponudi šansu, da ponudi izlaz, da kaže kako će Srbija izgledati za nekoliko godina. Srbija neće izgledati tako da će se ljudi zbog različitih političkih mišljenja tući na ulicama. Srbija nikada više neće imati političare koji će zlostavljati druge ljude, huškati narod na narod, građane na građane, zbog toga da bi neko Srbijom vladao. Srbija će biti evropska demokratija. Srbija će biti jedna od najboljih demokratija u Evropi. Ja vam to garantujem. To Srbija može, to može Vojvodina, to može Subotica, to možeš ti, čoveče, i ti, i ti, i ti, i ti. Ja znam da to mogu i ja, ali ne mogu bez vas. I kad možeš ti, mogu i ja. Kad mogu ja, možeš i ti. Kad možemo zajedno, možemo svi zajedno. I ne postoji to što ne možemo da uradimo u Srbiji, u Vojvodini, u Subotici i Novom Sadu. To ne možemo da uradimo za naše ljude. Pobedit ćemo jer verujemo. Pobedit ćemo jer sanjamo. Taj cilj evropske Srbije jer radimo na tome svaki dan.